Veliki pozdrav svima. Za danas sam spremila jednu temu koja mi je nasumično, mislim, pala me na pamet samim tim što je juče bila ravnodnevnica i što smo preko sinoć pričali o ravnodnevnici. Međutim, kako sam, to je kombinacija nekih zanimljivih pojmova koje su meni dolazile na pamet. Međutim, danas sam se smrzla, ne znam kako je vama bilo, meni je bilo danas nekako, baš nekako promjena. Odmah nakon ravnodnevnice nekako mi je bilo i vlage puno i baš mi je bilo hladno i morala sam da obučem duks. Pošto su bela slava, a svetlo roze, duks, ne znam koliko ćete da vidite. U njemu piše Angels, ajde približit ću. Angels i broj je 72, a to je moja godina rođenja. Ja sam ovo Angels vidjela još, mislim, imam duže vreme u duksericu, ali je jako redko nosim. I primetila sam, ne znam, prošle godine da piše Angels, ili možda preprošle. Ali ovo 72 sam tek sad videla. I odjedno mi je prošlo onako kroz glavu, a već je bilo vreme onako da obučem duks i da dođem da se uključim. Pozdrav svima! Tako da, iako sam spremila temu koja je baš zanimljiva, iako govori eto, o energiji ravnodnevnice i onome što možemo negde da jasnije razumemo ili da se otvorimo za te neke pojmove stvari u tom periodu, ipak ono što je sadržaj svega toga je nešto što može da se primeni. I da ispričam i nekom drugom prilikom. I onda odjednom sam znala da tema treba da budu anđeli. I ja ne znam šta bi onda to trebalo da bude. Ako vi imate neka pitanja, predloge, šta god, slobodno pitajte, jer ja ću ja to pratiti sa moj osjećaj. Oborila sam nešto. Moj osjećaj da to bude ona tema koja je i namenjena da bude, čime to odjedno meni tako jako osjećaj bio. Izvinjavam se, stavljaću malo tamjena da zapalim, pošto ćemo se baviti ovakvom temom, a kada su ovakve teme, ja zaista volim da otvorim, da pročistim energiju i da kanal kojim primamo informacije zaista budu one najuzvišenije. Zato, eto, pozivam vas, ako imate bilo kakva pitanja, šta god u vezi sa anđelskom energijom, kako je percipirati, kako razvijati svoj osjećaj, bilo šta što su pitanja, neka koja vama eto sada padaju na pamet, koje biste voleli eto da čujete ili nešto što vam trenutno možda dolazi ili vas drži već neko vreme, slobodno pitajte. Ove nedelje je još jedna radionica. Ja to nekako za YouTube uvek mi promakne. Ovde na Instagramu i na Facebooku postavljam postove, storije, gde malo podsjećam ljude na to da se održava nešto i da se nešto dešava. Međutim, pošto ova naša uživa druženja postavljam i na YouTube, oni koji prate na YouTube, oni prate samo ono što ja snimim i postavim u tom nekom video formatu, a ima dosta ljudi koji ne prate ni jednu drugu društvenu mrežu, jednostavno samo su prisutni na YouTube. Tako da, eto, obaveštenje svima. Još jedna radionica, anđelska komunikacija, održava se 29. septembra od 18 časova.
i njom završavamo septembar mesec. Međutim, dok sam pričala o iznosila ono što je moj osjećaj i ono što meni snažno davalo impulse da je to nešto što se otvara ovom radnodnevnicom preksinoć, došla je ideja za još jednu radionicu koja će biti održana u oktobru mesecu. Još uvijek nemam datum, još uvijek nemam čak ni celu radionicu kakvog će sadržaja biti, ali eto, imajte u negde u svom umu i to da ću organizovati još jednu radionicu koja će biti, odnosi se na moć koju posjedujete. Sad kako će biti baš naziv, ali ono, preuzimanje svojih moći, prisjećanje sobstvenih moći ili pozivanje sobstvenih moći, ne znam, ali to će biti energija koja će biti vezana za anđelsku energiju i stupanje u neki dublji kontakt s anđelskom energijom. Tako da svi koji su zainteresovani za radionicu koja se održava u nedelju, imate moj kontakt, ispod svakog videa ostavljam mail, javite se slobodno i da se družimo zaista sa tim jako, jako lepim energijama i meditacijama u kojima se zaista postiže neko potpuno drugačije stanje. I nekako kad je ta grupa, kad radim sama i ono kako kažem ljudima, ne morate pamtiti od reči do reči, te meditacije možete da radite konstantno sami, ali uvek kada je veća grupa ljudi, bez obzira što je to online, što nije uživo, ipak je energijom smo povezani, je potpuno drugačiji doživljaj, mnogo je jača energija i mnogo drugačiji osjećaj onog što ta energija donosi. Možda su to prave reči. Da vidim šta ste imali još, u stvari šta ste vi pisali. Pozdrav svima zaista koji ste ovde. Milkica kaže, samo malo, što mi je zakočilo, da li smijem da tražim smernicu za sutra, imam sastanak na poslu i moja tema razrešenje. Ajde ovako, Milkice, vidit ćemo kako će se kretati, ostani prisutna, ako zaista bude neko, bude vremena do kraja, rado ću izvlačiti i neku kartu, pošto kažem, eto, odjednom je došla zaista tema. Anđeli i anđelska energija žele nešto da prenesu. Tako da, sasvim je moguće da će biti i izvlačenja karata. S tim što, molim vas, nemojte da zovete smernicama. Jeste smernica i usmerenje. Ali svi čekaju, nadam se da grešim. Eto, nadam se da grešim, da ljudi, ono što je moje osjećaj, da ljudi žele kada dobiju smernicu da to bude u tri reči njima sve potpuno kristalno jasno i da se time sve razrešava. Da, i razrešava se. I tri reči je dovoljno da vam prenesem, ako ste otvoreni da primite energiju koja dolazi tom smernicom. I koja će uvek da vas usmeri na nešto što vi trebate da budete drugačije od onoga što sada vidite da jeste, doživljavate, osjećate. A već iza toga je nešto što vi time preduzimate. Tako da, osjetite razliku između onog da pitate za, da primite energiju kojom ćete moći da sagledate realnost kakvu želite da vidite. Osjećaj koji možete da nosite sa lakoćem svojim bićem i postojanjem. A ne da čekate, ne znam, uputstvo u tri koraka. Prvo ćeš to, pa ćeš to, pa ćeš to i tu si. Eto, gotovo, ostvareno.
ljudi još uvijek zaista mnogo usko posmatraju na ono što jeste njihova moć. A to da zaista svoje moćne i iskrene namere srca im je dodeljeno da mogu da ostvare. Nekad god želi kako žele, već da ih ostvare. Znači, ako ih žele i imaju tu nameru da ostvare želju, oni ostvaruju. Ali samo zaista ta moć percepcije onoga što je na njima da preduzmu i da bi time ostvarili, e, to je nešto što, zato kažem, nemojte na to gledati kao smernice, kao još uvijek, eto, i prošli put sam se dotakla toga da jezik je mnogo ograničen, ali ograničen je samo ljudskom svešću. Što je šira svest, to je poimanje reči, dubina, širina tih reči, poetika koja je u svakoj reči, u svakom slogu, shvate koliko je to bogatstvo. Zaista bogatstvo u jednoj reči, koliko je tu slojeva, načina na koje možemo da tumačimo i da putujemo kroz jednu reč, a kamoli kroz sklopove reči. Dobro, Milkice, ok, razumem te, ali ovo sam možda više zbog drugih, naravno i zbog tebe, jer ti si tu, ti si upala kao kec na 10, ali ovo je zaista namenjeno svima. Oni koji su se kasnije uključili, tema je, to jest otvorena je potpuno tema, međutim u poslednjem trenutku, kada sam se uključila, sam shvatila da je potrebno da tema bude anđelska energija. I pošto ja zaista nisam ništa spremila, spremila sam nešto potpuno drugačije, slobodno pitajte ono što vas trenutno interesuje, ono što biste voljeli da znate, ono što vam sada dolazi negde, kao nešto što je vama interesantno, pa niste bili u prilici da pitate, ili ne razumete, ili su neki novi pojmovi, ili menjanje sinhroniciteta. To je nešto što zaista primećujem i osjećam, da se menjaju načini na koje ljudi počinju da shvataju da nešto što su bili standardni sinhroniciteti koji su mogli da prate, i pojačani sinhroniciteti, ali zaista pojačani sinhroniciteti, to se menja. I ako imate nešto u vezi sa tim, jer, kažem, ono što primećujem jeste da mnogi ljudi, teško mi da iz jednog modula, kako su navikli, na primjer, već su ovladali negde sa par brojeva, tumačenjem nekih znaka, simbola, to im je onako i tu se snalaze, u tom moru plivaju dobro. Međutim, čim to izostane, a pojavi se nešto drugo, onako učestalije, treba se prilagođavati tom novom, i onda nesnalaženje. To neko nesnalaženje, čak šta u jednom slučaju mi se desilo da je bila onako jaka nervoza, čak šta onako bila ljuta osoba, kao pa kako to sad, da, pa ti se menjaš, ti si prešla na drugi nivo, nije ti niko postavio sad neku ono, glavolomku, kako se zove one neke skandinavke, i ovaj, kažem, belu ukrštenicu, pa ti sad snađi se. Kaže, draga Sanja, kako ti objašnjavaš odnos blizanačkih duša? Danas sam odgledala video, u stvari nisam mogla ceo, stvarno nisam mogla ceo da odgledam, koji je postavio David Palmer, The Leo King, astrolog koga mnogo volim. A onda sam taj deo, jedan deo koji je meni bio mnogo simpatičan, i eto, zanimljivo da se javlja i to pitanje ovde, sam videla da je isekla kao deo Biljana Bedričić i postavila kod nje na storiju. To su te srodne duše, dobro, srodne duše i blizanačke duše, postoji tu i razlika i sve, ali opet ljudi to negde, opet postoje ta neka preklapanja.
Ja stvarno, što se tiče blizanačkih duše, nemam, da, one postoje. Postoje ti parovi duša koji su zaista onako kao savršene mehanizmi koji se uklapaju jedan u drugi. I to je ona najharmoničnija moguća energija koja može u paru, da se upari i da to bude taj neki odnos, rajski odnos. Ali koliki je broj ljudi uopšte koje znate na celom svetu da postoji u takvom uparenom odnosu? Pojam blizanačkih duša jeste ono neko savršenstvo u odnosima ove neke dimenzije zemlje. Ali još uvijek pripadamo velikim delom trećoj dimenziji, u kojoj ne može da dođe do rasta duša ako nema sukobljavanja energija. Ne sukobljavanja kao ratova, borbe, bitke i tako nečega. Ali izazova da bismo mogli da ih prevaziđemo, da na nivou duša osetimo naše uzvišenije stanje. A u tom uzvišenijem stanju je to prepoznavanje duše na sasvim drugačijem nivou. Naravno, dođe do susreta blizanačkih duša na trenutak, ali ako se obe te duše nisu oslobodile onih nekih starih programa, niskih energija, one mogu da osjećaju tu privlačnost do u beskonačnost. Ali će se možda krviti, možda ljubomora, možda, ne znam, svakakvi neki scenari zbog koga će oni mnogo više patiti nego što će moći da ostvare neki skladan odnos. S tim što mnogi blizanačke duše i tu su priče, toliko spektar tih nekih priča i odnosa koji su mogući u tim nekim ovozemaljskim scenarijima. Došli samo da ostvari jednu jedinu stvar. Mnogi su došli samo da bi ostvarile vezu, da kroz njih dođe jedno novo biće, da se rodi nov život. I ništa više, njihov dalja putanja ne postoji. Oni se čak šta i razdvajaju, ali kao prijatelji. Ali namenjeni su da samo da njihove takve energije ovde donesu jednu novu dušu koja je, ima svoju uzvišenu svrhu, koja zaista ima veliku svrhu po nekom osnovu. Kažem, to su neke priče koje još uvijek ljudi žive u tim nekim fantazijama. Pepeljuga izgubi svoju cipelu, pa je nađe princi, žive srećni do kraja života i tu se završava to srećni do kraja života i za toga bajka nema ono koliko su puta možda došli u neki sukup. Ali kažem, te neke bajkovite priče još uvek žive u ljudskom umu i težnja ka tim nekim skladnim protočnim vezama i energijama. I to je lepo što postoje, ali ne možemo da ih živimo dok se ne oslobodimo uslovljenosti da postoje i dalje ljudi. Ja mislim da smo mi svi sreli tu neku našu, ako ne blizanačku dušu, možda neka najsavršenija varijanta blizanačke duše. A da je nismo apsolutno primetili, zato što smo navikli unapred da projektujemo svoje neko viđenje kako treba neko da izgleda ko će nama da se svidi. A to su programi naše porodice. Ili, ako je naša porodica projektovala da treba neko po nekim moralnim, etičkim standardima, kulturnim, rasnim, kakvim god, verskim, mi ćemo onda da udarimo kontru, pa ćemo sve naopako. I onda opet projektujemo neku izmišljenu priču kako treba neko da izgleda. Iako i postoji na nivou duše ono neka energija i neka hemija, neko privlačenje, ne, ti ne odgovaraš tim standardima. I nađe se bar jedna zamerka gde to više
čim postoji jedna zamerka, jedna stvar koja kvari tu bajkovitu priču, naravno, to već je otvorena putanja za širenje tih nekih daljih dodatih energija koje će da zamagljuju tu priču, umjesto da pročišćavaju energiju. Tako da, možda ja bacam u vodu još uvek nadu mnogih ljudi šta predstavljaju blizanačke duše, ali zaista ako bismo shvatili da smo mi svi ovde deo jednog, jedne apsolutne celine koja je savršena, znači kao celina je savršena, apsolutni perfekcionizam, i ako smo mi kao svi kao jedinke deo tog jednog savršenog, počeli da gledamo savršenstvo u svakoj osobi koja dođe na naš put, iako smo u nekoj vezi, nekom obliku neke partnerske veze ili nismo, onda bi i te već postojeće veze imale neku lepšu perspektivu, ili bi već videli da je kraj, da tu više stvarno nema, nego ajde da se stvarno onako kako sebe poštujemo, da se raziđemo i da to poštovanje možda pređe u jedno mnogo veće prijateljstvo i možda mnogo veću korist jedno od drugih ljudi da imaju, i da zaista sa tim nekim savršenstvom u drugim ljudima se pronađe zaista onako, ljudi misle da je brak stvarno ono dok, kao što zavode, ne znam, dok nas smrt ne rastavi. Ja to ne gledam stvarno tako. Smrt može da dođe sa onim umrla ljubav, jebe mu miševe. to je vrhunac moje psovke. Znači, ljudi, shvatite, ako je umrla ljubav u onom osjećaju, tu je došlo do smrti. Ako ne na obe strane, bar s jedne strane. Znači, tu je već to negde gde je kraj, presek. Zar treba da čekate fizičku smrt, ako je već umrla ljubav i osjećaj postojanja ljubavi i radosti, bilo čega u toj jednoj vezi. Ali ako sa tom nekom početnom perspektivom, svi ljudi su mi dati da nešto iskusim i da nešto zajednički iskusimo, pa ako postoji bilo kakva privlačnost, smatrate da ta jedna osoba koja je došla je već vaša blizanačka duša. Iako ne potraje, imalo je svrhu. Imalo je svrhu. Neka bude sledeća osoba blizanačka duša. I mnogo ćete, kao prvo, mnogo ćete lepše odnose ostvarivati. Mnogo ćete biti otvoreni i da pružate i da dajete. I da osetite iskreno kada je taj trenutak rastajanja. Šta god da je izniklo iz te veze. Ali to će biti onaj pravi trenutak, a neće biti ono mrcvarenje iza toga. Ja, možda ajde da ja probam još malo, ili ne, možda sam pogrešno protumačio to što mi je izlupao šamari, na primjer. Ili slično. Mislim, ne želim stvarno da otvaram te neke teme, ali mnogi ljudi stvarno misle da blizanačke duše treba da funkcionišu tako što jedna mora da trpi. Ima i takvih ljudi, zaista. Mladenka Mil... Mladenka, pozdrav, Mladenka! Kako ja da znam u kojoj sam dimenziji? Trećoj, četvrtoj ili petoj? Onako kako se osjećaš. Onda kad boli, kad zameraš, kad misliš da si prevarena, kad postoji malo zavisti, kad možeš da kritikuješ, kad te nervira neko nešto, tad si sigurno u trećoj. Onda kad si svesna ovog sadašnjeg trenutka i iz trenutka u trenutak prelaziš. Znači, ovaj trenutak, ne znam, auto se kreće, može i da te udari u raskrsnici,
ali u sledećem trenutku već vidiš da on prolazi, ali ti si zaboravila onaj prethodni, da si pomislila da si već videla možda neku katastrofu i taj neki potencijalnu mogućnost udara. On je već prošao i u narednom trenutku izlaziš iz rasmrci i vidiš neko sebi najdraže stvorenje i već prelaziš u tu treću situaciju i već uživaš u tom i ne razmišljaš o onome što si pre 5 sekundi pomišljala na najgore, već na neko krvoproliće. Tada si u četvrtoj dimenziji. To ono iz trenutka u trenutak, čak šta ono da u jednom trenutku neko uputi neke stvari koje su van okvira normalnog ili prijatnog, ali sledeći trenutak, ko zna šta donosi, ali ostajete otvoreni za sledeći trenutak, ne držite ovaj jedan u sebi. Mislim, to je jedna od varijanta, da kažem, svodim sad to nekako na najpraktičniji nivo da može da shvatim. A u petoj dimenziji zaista već vidite sve ono što jeste. Znači, sve što jeste vidite kao apsolutne blagoslove. Nema dobrog, nema lošeg, nema manje ili više uzvišenog, nema potencijalnih nasilnika, lažova, već postoje samo ta uzvišena bića koje žive svoju svrhu u tom datom trenutku na nivou svesti na kom jesu, ali svako od njih doprinosi da mi vidimo nešto novo, svet novim očima, ali na način da znamo da iza toga jesu blagoslovi koji jesu i prikriveni. Ali oni koji već dođu do pete dimenzije, oni vidi te skrivene blagoslove i već ih dočekuju kao blagoslove. Eto je peta dimenzija. Ali u tom stanju, ono što možete da registrujete, da ste vi konstantno onako, baš u onom treperenju, radosnom treperenju, konstantno vaše biće već toliko širi radost, da maltene ono, to su ljudi koji, drugi ljudi jedva čekaju da budu u njihovom prisustvu. I oni emituju nekako, zrače tu neku radosnu energiju i mir i radosnu energiju i dobrotu i duhovitost i mudrost. Naprimjer. Eto, to su te neke, ukratko, ono što mi sada u ovom trenutku. Ninočka kaže, jako lepo objašnjeno. Ja mislim da si to napisala već kada sam pričala o blizaničkim dušama, jer ja sad idem redom da ne bih ispustila nekog. Sve u tebi, kaže, hvala na odgovoru. Hvala vama što pitate. Ja ono stvarno, ja kažem, ja nisam ekspert za blizaničke duše. Ja još uvek, meni je drago kad čujem ljude koji onako sa možda nekih iskustvenih polja. Ja kažem, ja stvarno ono što sa čim sam se srela u iskustvu, što se tiče ili srodnih ili blizanačkih duša, u velikoj meri nije u sukobu sa onim što čujem od mnogih ljudi koji jesu negde protagonisti. I onako ušli su negde dublje u materiju, ali je to još uvek ta bajkovita priča. Mnogo više nego što je nešto što zaista u realnosti još uvek se odvija malo drugačije. I ako bi se malo prizemnije ljudima to predstavilo, prestali bi da žive u tim nekim bajkovitim delovima i da propuštaju nešto što praktično mogu veoma lako da promene. Tako da, eto. To je moj doprinos možda cijeloj ovoj priči. Kaže, Mladenka, blago onom ko je u petoj dimenziji. Hvala vam. Mladenka, svi smo mi. Imamo mi, čak što svakodnevno mi taknemo negdje petu dimenziju. Svakog dana, ali koliko to traje, to može bude zaista jedan trenutak, ono kad samo osjetite neki osmeh, onako imate potrebu samo da se nasmejete. Vi ste, ali onako sa tim nekim
jednostavno ispunjene su vam grudi tim nekim divnim uzvišenim osjećajem. Što u ovim nekim dešavanjima, posebno kad su intenzivne energije, kada je i mnogo dinamike i mnogo svega, najčešće to trajanje bivstvovanja u petoj dimenziji bude kratko. I onda, kažem, to su, može bude i jako velika amplituda, ali mnogo brzo padnemo, jer još uvek, ja kažem, vlada i ta neka energija treće dimenzije, gde težina njena još uvek je onako nešto što nas izlači iz cele one priče koja zaista odiše i tom lakoćom i vedrinom i mirom. Kaže dekupaž momenti, tačno, sve češće se tako osjećam. Nina kaže, mi skliznemo iz jedne u drugu dimenziju konstantno. Ja mislim da mi apsolutno smo non stop na ono, kao timeline. I samo šibamo onako kroz te vremenske linije koje imaju, naravno svaka ima svoju frekvenciju, bilo emocijama, bilo mislima, začas idemo i prošlost i budućnost i premeravanje nekih sećanja i svega. Evo, tema ovo koju sam danas negde spremala u velikoj meri se bavi tim nekim i vremenskim linijama i našim percipiranjem, ali još uvijek mislimo da se sporo odvijaju stvari. S jedne strane, mi bismo mnogo brže, a s druge strane, nikako da uradimo ono što je do nas. A to je da budemo malo iskreniji u svemu onome što možemo sad u ovom trenutku i da krenemo to da radimo. Praktično to primenjuje. Ali zaista mnogo toga se u stvari menja i mi se mnogo menjamo u suštini. Nije to tako naivno, nije to tako ni sporo. I zaista sve u onom koliko budnosti imamo u svojoj svesnosti. Znači, nije isto biti svestan i biti budan u svojoj svesnosti. To je ono stanje kada zaista održavate budnost i svojom kompletnom svešću pratite sve ono što se dešava i u vama i oko vas. Ali u tom budnom stanju, a to je ono biti prisutan sada i ovde za sve što jeste, samo u tom stanju možete da povežete, to jest da sinhronizujete, zato se nazivaju sinhroniziteti, da primetite tačku sinhronizacije onoga što je u vama i onoga što percipirate van sebe. Samo u tom trenutku možete apsolutno da povežete, jer sve jeste tako povezano i zato se život odvija ovako kako se odvija sa svakog od nas. Ja kao rekla, mi ćemo anđeli, mada dobro, ovde jesu oni, jer sve ti neke sinhroniziteti za najveći broj ljudi još uvek se odvija kroz taj kanal anđelske energije. I na taj način se negde i otvaraju ljudi, posebno oni koji su osvestili negde blagodeti i moć srca, jer nekako ta anđelska energija nam je najprisnija kao od tih uzvišenijih energija i ja su oni prisutni. Imate li još nekih pitanja? Ako ne, onda, pošto je ostalo nešto malo manje od pola sata do kraja, eto, može do kraja neka pitanja za anđelske karte, s tim što
vam je moj predlog da zaista postavite otvoreno pitanje po principu šta je ono što je meni potrebno sada da bih shvatio putanju do ovog ili šta znači za mene to i to, šta je ono što je za moje najuzvišenije dobro po pitanju tog i tog i slično. Jer time zaista otvarate sopstvenu svest za ono najuzvišenije što vama dolazi, da bi vas vodilo dalje. Čak iako je to samo na energetskom nivou, a vaš logički um nema baš mnogo uvide u to kuda vodi ta energija, to jest na koji način. Ali ako energetski primite, onda vas duša vodi sinhronicitetima, onda ostanete otvoreni sa tog nivoa svesti, otvoreni za sinhronicitete koji će uvek da vas vodu u tom pravcu, ali ako primite tu energiju, ako se zatvorite i želite samo umom, teško da ćete moći da primetite znakove koji žele da vas nastave da vas vode tom putanju. Evo, Mirjana Iva kaže, da li je za moje najuzvišenije dobro da idem poslom u Italiju? Ajde, izvući ću. E sad ću vam navesti primer ovoga. Kada pitate da li je, to znači da vi već ne znate. I onda idete samo zato što vam je predloženo ili vidjeli ste primjer nekog drugog koji je otišao, pa onda kao ono, da li da idem i ja? Mislim, imati avanturistički duh je super, ali i kad imate avanturistički duh, idem zbog avanture, što bi ja pitao anđele i anđelske karte? Znači, vi već znate. Zato ja kažem, tu je ono dva lica pitanja da li. Čim pitate da li, vi apsolutno ne znate da li je to za vas ili ne. Po ovom principu, ono što bi bio moj predlog kada su takva pitanja, pošto je odlazak negde zbog posla, šta je ono što je za moje najuzvišenije dobro u onom poslu koji me očekuje u Italiji? Znači, šta je ono što učite kao lekciju, šta je ono gde trebate da se fokusirate da bi iz toga izašlo ono što je za vaše najuzvišenije dobro. Eto, to je moj primer. Ne znam ni koji sam uzela špil karata. Pričam, Angels of Abundance. Eto, zanimljiv špil karata koji u posljednje vreme donosi eto, lepe poruke. Mirjana, pa ispala karta Mirjana. Kooperacija umjesto kompetencije, umjesto bože, nadmetanja ili takmičenja. Ne znam da prevodim. Taj posao vidiš kao nešto gde možeš da sarađuješ, mislim, ne znam kog tipa je posao. Ali ako sad već odlaziš da bi možda dokazivala sebe nekome, po nekom osnovu, da li tamo u Italiji ili odlaskom u Italiju da dokažeš nekima ovde da si ti uspjela i da si bolja od nekoga u nečemu, znači bolje nemi to da radiš. Već, kako ti kaže, cooperation instead of competition. Vidi, ovde je baš ta neka udruživanje energije. Već sada vidi po kom osnovu ti možeš negde svoju energiju koju ulažeš na tom poslu, koji kakav god daje, gde je to nešto gde može da dođe do združivanja sa nekim ljudima, nekom firmom ili u okviru nekog projekta, da bi u stvari došlo do nekog onog spajanja, te neke fuzije energije koja uvek daje neko unapređenje i tebi, a i ti pružaš nadogradnju tom nekom, tim nekim ljudima ili samom tom projektu. Jer kroz to ćeš moći da rasteš
možda je to u drugoj državi, jezik, kultura, zakoni ili šta god već drugo, gde ti nemaš osnovu, nemaš znanje, nemaš mogućnost onog otvorenog snalaženja, ali zato je, kaže, gledaj da se udružiš. I to je taj neki princip koji tebe ovde sad podržava. Ako već sada vidiš da si otvorena, spremna za tako nešto, onda planiraj tako nešto. Ali ako postoji negde, ispitaj sebe koje su to možda motivi, osnove, ili to je putanja koju pratim, nemoj tamo da odeš da bi se nadmetala, da bi nešto ti sad bila iznad nekog, već konstantno drži sebe u tom nekom osjećaju da si slobodna da razmenjuješ sa nekim iskustva ili eto, saradnju neku. Majena, šta je ono što je meni potrebno da razrešim da bih ostavila partnerski odnos? Psychic Tarot of the Heart za Majanu. A je Milkice, dobro, baš sam se pitala da nije Milkica nestala negde. Majana, šta je to ono što je, na što treba sada da se fokusira kako bi se za najuzvišenije dobro razrešio njen trenutni partnerski odnos i za nju i za sve ostale. Flow. Tvoje srce nema protočnu energiju. Ti želiš da otvoriš svoje srce, to jest osjećaš da ti je potrebno, tebe guše mnoge emocije, guši te mnogo toga i nikako da pustiš da tvoje srce ti pokaže u stvari kako se jedan takav odnos koji je zategnut, koji traje možda kako god da traje, koliko god da traje, da ti tvoje srce pokaže gde je tvoja jedinstvenost i u takvim situacijama koja može da razreši za najuzvišenije dobro, odnosno na koji god da se način odvija to razrešenje, da ti vidiš putanju najuzvišeniju i da se držiš samo tih nekih vrednosti koje će ti srce pokazati u svakom datom trenutku. Ovo je zaista jedna mnogo moćna energija koja pokazuje kroz sve okolnosti, sve situacije, sve odnose, zaista onu finu liniju koja ima, znači, apsolutno ono sjaj. U najtamnijoj noći ona sjajna, onako ostavlja sjajnu nit koju ako pratiš, nema ničega na što ćeš se saplesniti i ti, eto, kažem, u nekoj najtamnijoj noći. Ne znamo dakle mi je ova metafora, ali eto, to je ono nešto što u tvom slučaju bilo da prenesem. Milkica, šta je ono što je potrebno da sada shvatim? Zašto radim prve smene? Ja, Milkice, što si slatka, ti sad sve onak. Ok, zašto sada radim prve smene, a ne smenski rad, kako mi odgovara, treba mi razjašnjenje toga. Ok, Milkice, ajde. Anđeli, Milkica, prve smene. Zašto prve smene, a ne smenski rad, ispala je karta. Dve karte su ti ispale. Ok. Moj sin se javlja i kaže, otišao sam. Pošto Milkici izlačim karte, Milkice, to je deo energije koja pripada tebi. Tebi je potrebno da otiš. I to baš ovako kao što je on meni rekao, ne znam da li ste čuli, otišao sam. E ovako, prva karta koja je došla, izolacija i tuga. I to je ono što ti vidiš sad i doživljavaš sad. I zbog toga što doživljavaš u ovoj situaciji, tom nečemu što je tebi prva smena toliko teško pala i zatvorila te u tugu i izolaciju, osjećaš se izolovano i izopšteno, ti to i držiš i održavaš. A u stvari, evo tu si,
pogledaj, znači oslanjaš se vrhovima prstiju na nešto što je, pogledaj kakav prizor, a ti sebe sklupčavaš ovde i držiš sebe i dalje i misliš da je to prostor i, i sve ono što tebi pripada. I ti održavaš tim svojim stanjem, trenutnim, održavaš to umesto da se uspraviš i da i u takvim okolnostima budeš to jedno uzvišeno biće koje ima i oreol oko glave. I time propuštaš jako mnogo mogućnosti. Okrećeš leđa infiniti. Znači, tebi iza leđa pruža se nešto ono, e, primeti me, primeti me. Ti okrećeš leđa i gledaš onako ono, traži šta može, odakle može da ti dođe bilo šta, dok okrećeš leđa jednoj jedinoj stvari. Ali okrećeš i zatvaraš sebe samo zato što ti sve to vidiš sad kao tu neku izolaciju. Znači, pusti da to što sada se dešava je ono nešto gde ti možeš apsolutno da vladaš sobom, da budeš u miru i radosti i da sjajiš svojom energijom i da odradiš šta god jeste na tebi, da li je podne, da li je veče, da li si počela u 7 uveče ili u 7 ujutru, bez obzira, i kad radiš prvu smenu je fenomenalno, ideš ranije kući, imaš ceo dan posle za sebe, nađi najuzvišenije i u tim nekim uslovima i okolnostima. Da bi videla koliko si na konju, u stvari, ti si sad na dobitku. Jer ti u stvari ne vidiš gde je doprinos, šta ti je, koju ti je putanju otvorilo novu, da imaš neku novu mogućnost i da vidiš kako možeš da iskoristiš ono ostatak dana, na primjer. I tome okrećeš leđa, ti uporno okrećeš leđa onome što ti je pruženo, kao nešto da primetiš novu u ovim okolnostima. Milkice, Dragica, šta je ono što je sada dobro, moje najuzvišenje? Jao, Dragice, malo si, samo si termine pokupila, a ništa nisi pitala. Ti opet sad tražiš samo da ti se pojavi neka smernica. Nađi konkretnu temu, mislim, da bude konkretno pitanje. Sanja, zajedno sa 3 sedmice, pita šta mi anđeli poručuju u vezi sa poslom kokohi. Moralo bi da, ne razumem i ovo kohi, i verovatno je slovna greška, ali ne mogu da razumem, a i ovako postavljeno pitanje opet je nešto, nisi pitala nešto što želiš. Šta u vezi sa poslom? Šta je ono što ti želiš, voliš tu u okviru posla, pa ne znaš kako da unaprediš? Znači, ovo ti otvara putanju kojom ti doprinosiš nečemu ili ti kroz nešto rastiš. Magical Belgrade, kako lepo ime, pozdravi i tebi. Sara Fit, šta je najuzvišenije sada vezano za zdravlje? E, ovde, Saro, opet ništa nisi pitala. Ni čije zdravlje, ni šta u vezi zdravlja, ni kako ti da doprineseš zdravlju, ni da li je to nešto što samo poboljšanje tvog zdravlja, ili na koji način da održavaš zdravlje, ili je nešto narušeno pa ti zadaje probleme, usporavate negde, zatvarate za nešto. Jako specifično, jer može ti doći nešto što će da te usmeri na nešto što apsolutno ti ne vidiš sa onim što sad si zaista konkretno htela da pitaš, a u stvari kada je u pitanju zdravlje, ono što dolazi od uzvišene inteligencije, kažem, zaista bavim se energetskim isceljivanjem. I energija nikad ne leči ono što bismo mi u tim nekim pojmovima lečenja ili popravke zdravlja videli kao neku trenutnu situaciju. Energija isceljuje uzrok koji može da bude na bilo kom drugom nivou svesti ili u načinu ishrane, načinu spavanja. Zato kažem, budite konkretni u ono što u vezi sa onim što želite da pitate.
zaista budite onako potpuno otvoreni u onome da vidite šta je napisala Milkica. Mislim, ne morate elaborat, ali u vezi sa zdravljem, trenutno mi nije jasno u vezi mog zdravlja kako to i to, šta je ono što propuštam ja konstantno da primetim, a da ja mogu sebi da doprinesem. Jer je uvek sve do nas. Sonja kaže, koji pokreće? Aha, u vezi sa poslom koji pokrećeš. Ok, ovako. Sonja, posao koji pokreće. Budi svestan konzument. Nemoj sve odjednom. Znači, nemoj previše toga da ono konzumiranje svega. Mi bismo kad započinimo jedan posao, sve bismo onako sada prospemo. Vidi dokle možeš ti da se pružiš sad, mislim kada je poslovni angažman u pitanju i ovakva energija. Budi svesna onoga koliko možeš sada trenutno da se pružiš. To je ono, svi se pružamo koliko je krevet dugačak. Nemoj previše da zagrizeš da ne bi sam u sebe zadavio. Znači, idi lagano, odmeravaj sebe i drži u svojoj svesti da uvek postoji ako im ideš odmereno u odnosu na ono koliko vidiš svoje kvalitete, svoje vrednosti, svoje resurse, svoj potencijal. Uvek ćeš ići tom jednom putanjom gde ćeš po pitanju materijalnog, jer je posao to je materija. Uvek da vladaš time. Odnosno da primetiš gde je putanja, gde možda nešto više ne ide, pa čekaj, ok, tu ćemo da korigujemo, ali onda ćeš da primetiš i gde je nešto što se unapređuje. I ovde je zaista to neko odmeravanje, sopstveno odmeravanje. Nemoj da previše obećavaš, nemoj previše sebe da rasplinjavaš. Znači, to je ono sve gde osjećaš sada, svi želimo da počnemo posao sa najboljim mogućim, sa one neke odskočne daske. Nemoj previše ako vidiš da nisi spremna da potpuno vladaš tim nekim visinama ili čime god, već u bilo kom pogledu. I Baki je pitala šta je ono što je sada dobro za moje najuzvišenije. Ovo čak nije ni rečenica koja ima neke, mislim, ja znam koji je smisl, ja razumem kada ste zbunjeni da ne znate, da kao prvo i ovi termini znaju da zbune ljude, jer kažem, još uvijek nismo naučili da vladamo rečima, da osjećamo reči, šta one za nas znače i na koji način te reči nas otvare. Eto, ja kažem, budite iskreni, napišite ono što želite, ajde ja ću da sklopim. Ali budite iskreni i pitajte onako kako biste, znači onog, ne najboljeg prijatelja, nego prijatelja koji će dušu da izvadi, da vam da, samo da vam pomogne da imate jasnoću i da razrešite. Ajde tako. Jer ja ne znam kako drugačije da shvatite da postoji ta jedna putanja gde zaista sebe toliko omekšavate u tim nekim krutim formama korišćenja reči. Dragica, za posao, jer moja firma gasi do kraja godine. Jer se moja firma gasi do kraja godine. Ponovo, Dragice, ajde. Pa šta ako se gasi firma? Znaš koliko drugih firma radi? Gde ti vidiš sebi? Što moraš da radiš u nekoj firmi? Ti si svoja firma. Dok budeš ti sebe videla kao sopstven pogon, za tebe će uvek biti mesto. E, ali onda sa te pozicije postavljaš biti. To je jedina pozicija iz koje budeš iskrena prema sebi. Eto, tebi, Dragice, poruka Dreams of Abundance. Koji su tvoji snovi o izobilju? Odnosno, koje sopstvene snove u izobilju koje bi ti videla? Kakav posao tebi treba, šta tebi je potrebno, šta je ono što propuštaš da vidiš u sebi?
Koje to snove u izobilju ne vidiš u sebi? Da ih ti nosiš i da si ti jedno vredno biće koje jedino sopstvenim vrednostima može da živi vrednosti i u realnosti. Znači, sve ono što vidiš, gasi se, e sad šta ću, ne znam kako ću, ne, znači ti ne vidiš svoje vrednosti, da na osnovu njih ćeš ti uvek da nađeš adekvatnu vrednost u spoljnom svetu. Eto ono, vera u sebe i poštovanje sopstvenih vrednosti i kapaciteta. Jadranka, šta mi anđeli poručuju? Da te vole najviše i potpuno bezuslovno u svakom datom trenutku. A već sam rekla za pitanje kako da ih postavljate, ali to ti apsolutno u svakom trenutku poručuju. Dekupaž momenti, šta je ono što mi je trenutno najpotrebnije za uzvišeno dobro mene i mojih najbližih? I eto, ja sad da ti kažem, ti nećeš znati da li za tebe, da li za tvoje najbliže. I eto, na osnovu ovog pitanja ja ću da izvučem kartu, ali kažem, eto, šta sa njom dolazi, onoliko koliko ste konkretno pitali, tako dolazi. Ja se nadam stvarno da ste moving on, nastavi dalje. Moraš da kreneš iz ove tačke. Znači, jednostavno moraš da kreneš. Nema stajanja u ovoj nekoj energiji kojoj si sada, ste sada. Znači, mora da se krene, da se izađe iz ovog nekog, iz te neke energije u kojoj si trenutno ili ste trenutno, zato što si onako jako puno stvari tu sad navela, ali ne konkretno. Tako da mora da se krene. Eto, to je ta neka energija koja pokreta, mora da se promeni i da se uvede nešto novo. To je energija koja uvodi pojam novog nečeg. Samo da vidim. Poslednje pitanje. Šta trebam da naučim iz izazovnih odnosa na poslu? Ajde, opet ćemo da vidimo šta tvoje srce žele da ti pokaže. Kao nešto što je bitna lekcija. I tebi je tuga i izolacija. Nešto što vidiš, učite lekciji da se ne izoluješ, već na poslu jednostavno da pustiš da ti budeš onakav kakva jesi i da ne smatraš da zbog toga si manje vredna ili više vredna od bilo koga i bilo čega, već jednostavno da znaš da tad kad si ono što ti jesi i dopustiš sebi da izađeš iz te neke čaure koja ono, možda ono standardi na koji treba da se drže na poslu, pa si ti ono opšto prihvaćeno po defaultu, ok, ako su svi takvi, ajde ja ću budem takva, i onda ti tu se osjećaš bljak. I onda se osjećaš i skučeno, i izolovano, ili ako vidiš da te, možda se ljudi onako izdvajaju u grupama, ima nekih klanova, i onda ti se osjećaš izolovano, u smislu ne želiš ti sad da se priklanjaš bilo kome, ali u svakom slučaju ovo je energija koja te poziva, budi ono što ti jesi. Jer samo onda kad ti jesi tako kako jesi, ne da činiš ni usluge, niti da sebe negde spuštaš samo da bi tu plivala u tim nekim vodama, jednostavno to ti je dodeljeno da ti budeš takva kako jesi, pa ko te prihvati, prihvati. Ali to je lekcija koju učiš ovde, da moraš jednostavno ti da budeš onakva kakva jesi. I dragi moji, ja mislim da je ostalo još možda minut, eventualno 2 minuta do kraja, tako da neću ni da počinjem. Ajde jednu opštu poruku iz špila karata koga sam jutros izvlačila, divna je karta. Jedna, eto, za sad, trenutno, za ovaj trenutak, udahnite i u ovom trenutku ono što vam je potrebno, da u ovom trenutku već znate šta je ono što želi da vam se pokaže. Elektra. To je ona naelektrisana energija, aktivacije i aktivnosti. I to je ono nešto što u ovom trenutku već samo trebate da
da vidite kude je, da svoje biće, elektricitet svog bića samo usmerite da on sija iz vas. Već smo na kraju. Želim vam mir i radost.